Danas je izašla dopuna konkursa za upis učenika u srednje školi. U toj dopuni konkursa nestaje 4 odeljenja da se upiše u Aleksinačku gimnaziju. Učenik za 4 odeljenja, ona naša kvota, znači koju smo imali politikom upisa, nego je potvrđeno što je istajalo u konkursu koji još izašao tamo 24. aprila. Razgovarali smo, tražili pomoć od opštine, u stvari opština nam je do sada isto ukazivala veliku pomoć, podršku, mnoge kontakte obavili i oni i mi preko njih i tako dalje. I vidite, nije urodilo plodom. Sad ćemo vidjeti još nešto. Danas smo bili, jedna grupa profesora gimnazije bila kod predsjednika opštine. Gledat ćemo da nekako se ostvari kontakt baš direktno u ministarstvu sa nama. Pružaju nam nesebičnu pomoć u svemu, jer je stari to gubitak dva odeljenja. Jedno odeljenje u gimnaziji, a jedno u poljoprivrednoj školi. Tako da ova sredina ostaje bez dva odeljenja, znači 60 učenika se neće prime u sledeću školsku godinu u naše škole, nego moraju negde na stranu ili da ostanu osmogodišnjom školom.